naleteli smo na prijatelja imenjaka Ivana Gavrilovića. Dobar dan, zdravo, gde si, šta si? Dobar dan, Ivana Gajića. Kako ste? Naša tabla, i koliko se vidio kod tebe na kolima i kod mene, jeste, ide broj pa IG. Pa zvezdica. Dve velike zvezdice. Jeste, šta radi, šta ima? Pa ništa, ono, hvala Bogu, baš se rastorim od posla. Imao se toliko nastupa u zadnjih meseci i po dana dva da ne bih volao sad da se previše hvalim da bi se nastavio taj niz. Aha. I da opet, znači, te 90-te nekako ostale su. Jel možda ti 90-ih, tačnije od repertoara koji radiš sa 90-im, jel možda toga da se to lepo zaradi? Može, lepo se zaradi, ne može se zaradi kao što sad zarađuje klinci i tako dalje, ali može se zaradi da imaš za jedan normalan život. Šta znači normalan život? Pa, šta znači? Znači da možeš zaradiš recimo na jednu tu do jednog 500, 600, 700, što je puta 4, znači 2800 i tako. Da, da. I to je, ali ništa, tu ne možete da kažemo... I znaš kako je to, i tu nije to klasičan nastup, znači ja se tu nešto ne matetiram, kako da bi ja sad ocenjivao nekog bilo koga, ej druže, znaš šta, daj mi 1500 ili 2. Ti tu dođeš bukvalno neke 20 minuta, pola sata, do 40 minuta napraviš, recimo, samo ulepšaš to veče nekom, ko već nastupa tu. I glupo je da trebaš ti za neku ogromnu lovu, ne znam, sad to će, ajde, nema 1000 € se pojem na 20 minuta. Glupo je. I onda si zadovoljan, između 300 i 500, to je sasvim okej. No dobro, dobro, lepo će pričati. I tako da, ja onda to čak i ispuštujem, pa onda i pevam i više nego što treba i volim da prosto onako ljudi uživaju u tome i da ostavim taj neki dugarski odnos, jer onda kad takav odnos imaš, ja ne znam, kako to danas klinci rade sa ljudima koji su gazde, čak možda ni nemaju kontakta, jer ima tu puno tih menadžera koji ulažu u njih, pa onda, malo pre smo pričali o toj temi, kako u stvari tu negde zarobljavaju sebe da imaju taj direktan kontakt i sa publikom i sa ljudima koji drže te lokale koji bi pozvali možda po desetak puta za neku manju lovu, ali ovako, znaš, ono, grade ih, ne znam, prave od njih neke zvezde, u smislu da budu što više distancirani od ljudi. Ja se slažem da naravno treba da imaju distancu, oni su na neke ljude ovako, znaš, koje ne poznaješ, ali što se tiče publike, tu nema. Tu nema nikog kompromisa da moraš da im se predaš, jer i pesma sama utiče, a i naravno... Ne, kako gledaš na ovo sad, kako da kažemo tvoje mlade kolege, ovi koji su sad ultra popularni, kako ti se sviđa to? Kako ti se čini ako porediš na primjer sa 90-im? Meni se čini, mislim, ja sam subjektivan, tu nema nekih velikih nota, znaš, ono, kako bih rekao, nema nekih velikih tekstova, nema nekih velikih, nekog umetničkog dojma, što bi se rekla, znaš, ono, klizanje to se, ali, prosto je tako vreme, kompjuterizam i tako, ali gledam da mislim da je to jedna krš muzika, u smislu da zaista nemaju pečat neki koji će za 20 godina, da ćeš ti da otpaš, ne znam, guze, sise, ne znam, kokain ili ona nosi Rolex ili tuga u Porsche-u i tako dalje za 20 godina, mislim. Koga to bude dupa da si bio tužan ili si nisi bio tužan. I realno, koliko ljudi može s takvom muzika... Mislim, ja nemaš te protiv, kažem. Dobro, pa nema niko od nas, naravno. To su sve ja i uvek se i javim i tako, mislim. A i takve pesme, koliko generalno mogu ljudi da te pogodi da nešto? Pa ne može da pogodi ništa, oni su pogodili taj neki ritam koji je onako taj blizak onako sa dunjem te autotune i tako dalje i prosto svojili taj neki nenormalno, razumiješ, ono, po meni nenormalno, trend koji ono vuče, ali ima taj ritam i to prosto klinci obožavaju džusku i tako dalje i napravili su takvu meni. Da, a dobro, ti si generalno prilagodio nekim, da kažemo, aj nećemo, ja video sam ko te zove, neću da otkrijem sad, ja, koje ime sam video, lelelele. Jel, kaže mi, neću, ne. Kaže mi, ti si negde, prilagođavaš se trendovima u smislu i novoj publici i sve to, iako što se tiče muzike ne odstupaš od onog što si radio, što si snimao. Čak si tu negde pratiš trendovi kada je, reality su danas nezaobilazni, znači mora da te bude negde, ti si bio i učesnik nekih reality formata. Kako gledaš ovo sad što se dešava u odnosu na tvoje učešće? Jel je sad pređena granica, igrica, kako se već kažu ti sad? Pređena, mislim da u mom slučaju je pređena, što mislim, nisam mogao da verujem da iz unutrašnje strane, mislim, mi smo bili zajedno i zadruzi, tamo je nekako malo drugačije i poprosto je neka ljudska prava, što mislim. Ali u mom slučaju je bilo ono kataklizmično, u smislu da nisam mogao da verujem da se tako neko odnosi prema nekome da bi imao neki program i da bi kapitalizovao to. Da li sreće, da li ljudsko nesreće, nebitno šta.
tako da u smislu toga, ja sam trebao zaista, bio sam super učestvovao sve to, međutim, posle kad provodiš stvari, šta sve može da se desi, tako da je, ostavim vera muzici i, pa, što ti kažeš, pokušaš i uspevaš da se nekako... Kako gledaš, na primjer, na ovo što je sad, na primjer, najzanimljivije, ti kad uđeš neki portal, najviše vesti se tiče upravo tih odnosa ljudi u realitima, a to, toga ne bi bilo toliko na portalima da to ljudi ne čitaju. Pa da, pa da, pa to je užas. Ali, cijela ta priča, znači Delila, Dejan, Filip, Car, znači čak i da ne pratiš realiti, ti nemoguće da nisi čuo za ta imena, za sve to, da ti to nije u nekom momentu bombardovno bilo ispred očiju i sve to. Pa nema se, klinci moji gledaju, nema to šta, mislim, ja to vidim i, i ja sam bio toga i mi smo zajedno bili u Zaduzi, u farmi i tako dalje. Ali mislim, što se toga tiče, da što si rekao, pa je šestko ulicu, nego nismo plaćeni za to ulicu još uvijek, tako da se nadam ćemo izaći u susret i tu. Šta misliš, ko će od njih da izvuče najdeblji kraj, a ko će najveću korist da izvuče kad se završi, evo, finale, kad god da je, nije bitno, ko će tu onako kajmak da pokupi iz cele priče, a ko će da izađe opareni iz cele priče? Misliš, što se tiče njih baš zadovoljstva, pa nemam pojme, tu su Dalila i ovaj dan. Najče priče, ne znam je li ovaj Car to još, je li on još uvijek tamo? Da. Pa nemam pojma, meni je to onako, posle svega onoga. Žao mi je što za sve svelo to da svi prate te neke privatne živote i da neki ljudi koji su, recimo, ono kao, ne znam čime se bave, tako dalje, na kraju neki pobednici ili ne znam šta su nekog reality. Vaš reality je bio humani reality da su zaista imali ono kao, ajde napravimo, zato mi je bila ta forma izvrsna. Ajde napravimo jedan bar gde ćemo da pratimo pa šta će se desiti. I oni su svi znali da su to obični ljudi koji će da budu malo na televiziji i samim tim da malo pokupe tu popularnost i eto tako da se zaposlu možda nekom boljem kafići. To je već drugačija priča. Tu se zna odmah svako na svom mjestu. Ovdje se doživio to da recimo neko ko se nikada ni sa čim nije bavio u životu, postoje poznacima naravno jako poznat, zato se sve to emituje i u televiziji i onda, mislim, prati, kažem, ono, volio bi da to nestane, generalno, znaš, a što se tiče ovoga sada, pa ne znam, ti bolje to pratiš, pošto si novinar i to je izuzetan novinar. Hvala, najlepši. Da počne, pa da, preko 30 godina, mislim, to je veliki staž i volio bi da našo. Ivane, šta preko 30 godina? Preko 25, koliko? Pa ja imam tek 30. Pa radim od druge godine. Pa to ti kaži. Ja imam, mislim, 30 godina karijera, a od 5 sam počeo. Pa to je to. Znači imam 35, a ti imaš 39, da. Mislim, 3 godine razine. E, ali sećaš možda nekog nastupa da kažeš da je bilo baš onako čupavo, da, mislim, ne možda bukvalno da si jedva izvukao živu glavu, ali da je bilo onako, da ti nije bilo prijatno. Pa kako da ne, pa bilo je puno slučaja, mislim, ono... Sećam se, recimo, na Tritonu, znaš, to je bio jedan splav koji bio poznat u 70. bloku i sad... Ja ulazim onako i neka klinka, znaš, kače se na mene, bila je u spotu na 200 sat. I kao, ja, evo, ima nekak se slavno, kao on i to sve, kao, ajde, kao, ja sam onako primio se kao mlad majmun. Ja kažem, vidimo se poslednji problem. Jer je bila zaista lepa. I, a u tom momentu ja nemam pojma o čemu se radi. On u stvari pravi ljubomorom svoga dečka. Taj dečka je jedan od poznatih kriminalaca koji se bio ubiven, zvao se Pirki. I sad ja nastupao ono i ja sad odlazim do WC-a i jedan put se pravi klub u kome. I ja vidim da kreću da hoće da mi pesniče i to sve i nekako u zadnje sekundi pre nego što su krenuli da me biju, ja skočem bukvalno iz tog kruga i odem na vrata da su bili Rače tada i Vlajer, koji pozivam, koji ću pozivati, koji su bili tada legende, mislim, na vratima koje je radio u 90. Posle su postali svi neki poznati ljudi. Znači, bilo je čupo, bilo je se ostaći. Da, Arhajk, recimo, Peđa, recimo, i Pana je danas, ima jedan veliki Pana Pančić, ima sjajan u zemlju, on je kuma naša predsjednika, tako da, pa da, on je držao obezbeđenje, mislim. Oni su bili na vratima, i družili smo se, znaš, sveća se, bio je upucan nešto, ne znam, od strane koga, sa osim metaka.
I tako, tako da je njegov sin je bio zimis na, ovaj, na Koponiku i baš smo se onako mm-hmm. da podružili. E, ja, kaži mi, jel misliš da više ima opijata i generalno tih loših stvari danas ili 90-ih? Mislim, radiš danas, opijata, radio si, pa opijata, sve to što su... mnogo više, zato što su toliko ubačeni promjeri po stvarstvu. Mm-hmm. Ranije to je bilo stvar, kažemo mi, prestiža, nije mogu baš svako da dođe do nekog grama i čega. Danas to ne izvolite, čini mi se, ima ga svuda. To je toliko, znači ono rašio da ne mogu da verim da to mm-hmm. treba oznajati, se se pravi, ali svaki bukvalno, ne mogu da se pravi. Ali misliš da i na estrade ima više? Pa i na estrade. Ljudi koji uzimaju. Pa ima, ne, verovatno ima na estrade, sad tamo ne znam, sad tačno da... Ti ne znaš. Pa ne mogu da imenujem nikog. Ma ne, ne treba da imenuješ, samo ima, da... Ima sigurno, da... sve je bliže, naravno da ima. Mm-hmm. I toliko novine su, prepane su novine, svega toga. Mm-hmm. Njima prvo, recimo kad izađem na TikTok, pošto se zajebam na TikToku i to. Dobro. Ovo, prvo, kad, da si narkoman, kao si na belome, kao koliko si pošunuko droge i tako dalje i tako dalje. Znači oni po defaultu misle već da su pevači svi da. Narkoman. Da. Što im u neku ruku i 70% pevača daju na izvolite, jer vidimo tih slučajeva na što nam je da, da ginu, da, da ne znam, padaju i da se hvale, da znaš. Mm-hmm. Uhvaćenim snimcima nekim da se to radi uniku, tako da tako da tih 90-ih to nije smjelo tako jer ako odeš na koncert da budeš pijen, samo popiješ malo i ne odeš kako treba, odmah si zarobljen u tri nedelje i nema tezgi, tako da kad dođeš na, na neke kultna mesta kao što su bio Taš klub, ne znam, Zombi, u Beogradu recimo, pa onda ne znam, Pančeva, Skalibor i tako dalje, da ne zaborim Rič i onda, to su svi bili ti kutni, ta kutna mesta diskoteka koji su održali ti opasni momci, ali su oni bili u fazonu kao, e, sedi pevač, ono šta radiš i tako, bili su jako ljubazni, uvijek su bili super neko su tu. Mm-hmm. Pošto su znali da je život danas za sutra i znali su da će vjerovatno kad taj metar da ih snađe i tako dalje. A tu su nekako praznili svoju dušu, emociju i zagrle te onako ljudski, kaže, samo što ti ne kaže, brate, znam da ću da izginem za par godina ili za par mjeseci, tako da. A brate, pevamo nešto ili ja dovedem mi neku klinku i to sve. I tako da su prema nama bili sjajni, bar što se mene tiče, ja takve iskustvo imam i više, ovaj, mislim, sjajni. Takvi su bili, imali su težak život i žao mi svih oni što su promenili, jer takav je život bio, to je bila prosto borba za neko, to nije bila borba kod dana za drogu. Znaš, da nije bilo droge u Srbiji toliko, nije bilo tih klanova, ne znam, bilo je klanova u Beogradu koje sko kraja, se Svožnice i da. To je druga priča, ali nije bilo klanova u smislu klanova kao danas ovo, znači, prevršilo svaku meru, znači, i nije bilo takvih surovih ubistava, u smislu da neko menja nekoga, znači, to sve, mislim, koliko mi imamo te informacije, neko tubi pištolja, modiš i naš, ono, sa leđa, ovo, ono, prođete rikuša, to mi se dešavalo isto. Uđe se drugom, eto, to je druga opasna situacija, već kad si me pitao, da to interesuje. Da. U Buhi sam pevao, Buha je bilo sam kultni klub, ovaj, kao i Zvezda, kao i Joko, kao i Kaste, sve život, znači imam samo te kluba koji su bili sjajni. I ja ulazim i sad, ovaj, od jedan potom ulazim frajer, vadi pišta, imam drugaru stavlja na čelu, znaš. I ja rekao, vrto, šta je, da li zezani? Ma kakvi, on hoće da upuca i ispada mu jedan onaj šaržer, on se saginje, ali vidi me da on nije novan baš da je udrogiran, da je nešto se da je. Saginje se opet je gura, ga slabo gura i opet hoće da gleda. O Bože, draži. Da, i ti gledaš onako na pola metra, kao što sad ja tebe gledam. I sreće u zadnjem momentu onako skače tu kao razdvaja mi, kao beži, znaš ono i tako, znači da prekida se sve to pola sata, njih izbacuje, ali ti nasveš i dalje koncert, kao niko nije vidio, znaš kao da. Da, tako da, eto, to je bilo, mislim, to je bilo tako nekako drugačije i hvala Bogu, imali smo, kažem, opet, te ljudi koji su, kako se ti postaviš, ja opet kažem, nikad problem nisam imao, u Taš klub je držao Šljuka, Zombi je držao Legija, Rič je držao, držali su Bambalicu, sad će se ispričati, ono, kako da to interese, kao... Pa, ako te sutra ne bude bio, intervju će biti na ceni. Ne, bit će mene, ja sam mogu da ne budem hiljada puta, tako da je Bog veliki. Mislim, samo zdravlje, brate, ovo duševno, da ne odem u pomeru, nek' potočujem, pa majke, da sam... U stvari,
možda i neće da te modi, i to se pravi. Otko znaš šta se može, pa evo izađeš cigna tu dalje. No. Ali čovjek ne treba se plaši smrti, u smislu, ne treba ni želiti, ne treba se plaši smrti. Pa. Mislim da treba da kaže nešto, ako imaš neki problem, trebaš da kažeš. Mm-hmm. Ja imam problem, sad nisam plaćen, nisam zapravo. Da. Treba da kažem to, znači, te gazde koje tu već staje, mislim. Možda. To, dešavalo ti se da odradiš test koja te ne plate posle? Pa bilo je i tih slučaja, međutim retko ono vreme, verujem. A danas? Mi smo pevali kod Ceca, ovaj, ja i Žeko Šarić smo imali sreće da nas pokojni Arkan pozove i da pevamo na dva njena povratnička koncerta. U Pioniru i na Tešmajdenu. Povratnička posle čega? Pa kad dok je bilo ono u Nemačkoj to sve. Aha, okej. Okay. I onda kad izdala album Kukavice i to sve. Dobro. I onda nas je ono pozvala, mislim, on. I tako, pošto smo mi tada bili, ono, nenormalne zvezde, znači, ono, gdje god odemo, to je minimum 5 do 10 hiljada ljudi, i tako dalje. Ovaj, zove nas on i kaže, znaš šta, trebalo bi da se pomogne malo, ono, noćete kao, pa šta hoće on, pa to se podrazumeva. Da, da. I, ovaj, i onda, mi kad smo to učinili, ne pa ti napamet, naravno, da zoveš nikak, tako dalje, i jako si ti ispuštan posle toga, ovaj, nikada nismo imali nikad problem. On je bio taj čovjek koji je bio u tom momentu možda i najjači što se tiče te infrastrukture mafijaške. Ima svoju vojsku i to sve. Mm-hmm. I ako imaš neki problem, odeš, kažeš, komandante, znate što je tako i tako su te stvari. A kakva je ova Ceca bila? Kako se ona ponašala tada? Okej, jer Ceca je bila super, uvek je bila super. Mislim da je nju mnogo pogodilo to što se sve izdešavalo. Prosto je morala da promeni taj neki život, da sad sve nekako šta god se dešava radi. Dešava se Zofa, ali toliko je to neverovatno bilo. Mislim, mi bili smo mi na Maksoviziji par puta zajedno i tako. I uvek smo, kad god smo bili zajedno, uvek smo se dobro zezali, znaš. Mhm. Ovaj, Džeko njuma mnogo dobro da džuska, znaš, on ustane da džuska, pa kao džuska, ovo, znaš, ovo, ovo, a sad... Arkan. Da, Arkan, a ovaj... Sad on kao džuska, a sad, a Bara Stjanović, koji danas direktor, sad Bara Stjanović, legenda, sedi, razumeš, i sad neće da igra, znaš, nema pojma da igra. Uh-huh. I sad, ovaj, a mi na splavu, Željko nam svira neke pesme, znaš kakve, ono, Purple Rain, ono, sve strane, pa to da se... Koji Željko svira? Ovaj, Šašić. Aha, aha. Pošto je bio, ono, pevače na par excellence, i sad je isto. Ali, kažem, tad smo bili malo drugo po zonu. I ban, ajdi, ban, ajdi, ovaj, kad igra, ima ne mora da ću Tako da je to bilo tako, mislim, svi smo se družili, znaš. Mm-hmm. Tako da, ono, bilo je povezano jako i mm-hmm. Bane je bio menadžer u Cerci isto, pa on organizuo te koncerte, pa onda Baja Band i tako dalje. Ovaj, tako da smo bili svi vezani i stvarno bili smo svi, ono, kako bih rekao, jedan drugom, svi prijatelji. Uh-huh. Danas je došlo vreme kada ljudi moraju malo da se odvaje zbog cijela ove situacije, znaš, tako da nema puno kontakata. Što je meni u principu žal, znaš, ono, ovaj, imali smo i ta neka mesta da smo izlazili i tako. Eko je sve drugače, šta da reši. Ništa, u iščekivanju nekih boljih, lepših promjena, ja ti se zahvalim na ovom. Hvala i tebi, Ivane, i nadam se da ćemo uz neki novi hit ovaj probuditi opet emocije, samo emocije. E, hvala ti puno. Ćao!